prijatelj kanala Gramno. Pozdrav svima, su prijatelji, kako došli novi Clash Royale video. U današnjem klipu imamo svašta nešto novo, a šta je to novo? To je kraj sezone, novi draft chest. I ovaj put sam bio master, teo sam da ispušujem do master 2, ali tu nam je novi update. Novi update nosi svašta nešto, bit će u dva dela. Ako želite da mi ispričam šta će biti u novom update-u, ti skinovi, još ovih trade tokena i ostale stvari, pišite ispod u komentarima. Ako dođemo, ne znam, do 3000 lajkova, ja snimim video šta će biti u novoj sezoni, znači bit će brutalna. Odmah nam nude draft chest da otvorimo, ni 5 ni 6, nego odmah draft chest i ja ću ga odmah i otvoriti, jer zašto bi za Boga čekali? 5000 zlata. Beci, dobijemo 500 golda, ili ove ptice dobijemo 500 golda, šta uzeti, šta, ajde uzećemo bece, ne veze. Mada isti mi đavo, sve jedno će dobiti 500 golda, okej, uuu, pazi ovo, imamo x-ball ili ovo golema, ajde uzećemo golema, golem je cool, golem je car. Onda imamo mini peku ili pumpu, uzećemo mini peku, peka, peka, se šteka. Onda imamo executionera ili poison. Naravno uzet ćemo executionera ili poisona, već imamo i dobijamo sad ni manje, ni više, nego biramo legendarnu karticu, koja, duh, fuck ne, zašto, jao, imamo jednog Electro Wizarda i jednog Loga. Log ili Wizard, Wizard ili Log, pitanje je sad, ja bi preuzo Wizarda, a svako ću ga menjati, tako da ću uzeti jedan Log, nek se nađe. Tako da, eto, to je to. Uzeo sam log da menjam, dobio sam bonus 500 zlata. Imao sam 5084, malo mi falilo za Master 2. Malo se 3 pobede. I onda mi prepolove i dobijem koliko? 4542, treba mi koliko 2 pobede do Challengera 3. Onda imamo, dobili smo neki 300 zlata. Ovdje imamo Goblin Barrel da igramo, to ćemo igrati neki drugi put. Vam javlja za update, javlja mi za balance update, koje su kartice nerfovane, koje buffovane. Elektrozmaj slabiji, Royale kruci jači, manje koštaju. Barbaru Buretu pravi manje damage-a. Tesla jača, Archer jači, Ice Wizard jači damage, manji health. Grudva jači damage. Freeze, ovo stiže 12. Aha, freeze uvijek 5 sekundi traje i pravi area damage. Elixir kolektor neće se startovati u početnom deku. Sad ćemo jedno se otvara, što imamo vamo, ili ima nešto, imamo rat. A ne, bili smo zadnji, bili smo zadnji, imamo war bond i šta sam dobio, da može neki elixir token, nešto. Fuck, ništa, samo zlato, okej, ajde, ne veze, dajte mi zlato, ajde. Može, ovo mrzinka mi dva puta računa ove trofeje, vrate, dva puta mi računa, kao da ja nemam šta da radim drugo, nego da mi ono računa ove trofeje. Sad ćemo dobiti ove tri bitke. Šta imaš da se radi tu? Ima Giant Chest da se otvori. Ima ovo, ima o, ima o, okej, to je to. Ima, ahaha, šta sad ima? Ima nova kartica koja će dići na max level, u pitanju Inferno Tower. Pazi, evo sad, ode 100.000 zlata, kao da i nikad nije ni bilo. Level 13, Inferno Tower, dobili smo malo damage-a i malo health-a, i pazi ovo, 1600 experience-a, ideš, onda smo skoro na 56, 1000 experience-a, uskoro smo 13. level, max level, kad ćemo dobrišemo igru i kažemo zbogom, čao, kad ćeš ti u clean, a samo jedna jedina kartica koja nije maksovana je Royal Duh, ako imate token, ako imate duha, javite se, please, dajem sve legendarne kartice, sem loga, jer imam samo jedan, dajem sve legendarne kartice, treba vam lava, može, Mega Knight, može, Sparky, može, Graveyard, Destija, može, Night Witch, jedna, može, 600 ih, može, 3 ova, može, 1 ova, može, 2 ova, može, 3 ova, može, ovo, može, ovo jedno. Ako imate, javite se, pišite da vas puste u klan, da bi mi dali Royal Duha, malo mi još fali, znači skupim 100.000 zlata, imam sad koliko 30.000, i koliko 15 mi samo treba Royal Duhova, samo 15 Royal Duhova da bi imao sve max level kartice i sve. Sve, ne jednu, ne dve, ne tri, nego skoro sve. Posljednja kartica koja nije maksovana, ajde imamo kako radi sad ovo, samo ćemo da izbacimo i ovaj Giant Chest da nam ne smeta. Grudva može, Barbari može, tri musketira, čak nema ni epic karte u ovom sranju koje je đubre od česta. Vama mi nešto svašta javljaju, priregistrujte se za Brawl Stars, obavezno to uradite. Ajde promo da uđemo u Challenger 3, ajmo u Challenger 3. Ajmo taj Challenger 3, da imamo šta ima, šta se dešava, ajmo Challenger 3, opa, dobio sam odmah duha, aj krenut ćemo malo pasivnije, više on je 13. level, on je max level, znači da je on bio verovatno, možda imao više trofeja ili manje, pa je pao, bit će ovo teška borba, znači da je negde tu oko mastera lik, bacio je peku, okej, pošto sad imam malo eliksira, ću probati ovako da ga čizujem, nešto da ga trolujem, čekat ću ga sa ovim, ajmo, bravo, bravo, lepo sam ga dočekao, bam, nisam zepovo kulu, tu sam malo zeznuo, dobro, sad ću malo da ga trolujem, tako što ću baciti u veštu, ona će ga spamuje ovim
skeletonima, a čuvat ćemo za svaki slučaj Inferno Taver ukoliko bude bacio nešto iza čisti ove kosture. Ako ne bude, onda će se bahti ovim kosturima, tako da to će uglavnom da bude to. Morat ćemo ovako nešto da ga rešimo malo brže. Bacimo još ovih goblina ovako. Ba, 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 sad će se porušiti to da se poroka. Ovo, on bacio grom. Ali nije mnogo uradio sa grom jer će ga ubiti ovi goblini iz kasapiće ga. Gledaj, ovo, dobro, ima zep, okej. Mada, ipak smo damage nešto malo napravili. Sad ide bandit, ide. Ispod loga bandit, nećeš bandita logom zaustaviti. Ne. Ti imaš max level, ti si 13. level, bre, buu, evo malo se proradujemo, ura za mene. Inače, trebao sam dobiti još jedan emote od gledanja onog live streama, crra, nisu mi poslali kakvi slepci. Tako da idemo ponovo isto, pa ćemo ovo ovdje, čisto da ga onako namamimo, mada ja verujem da ga nećemo namamiti, ali probat ćemo, ću udariti ovo. Bam, bravo, pobi, polomio bojicu, bravo kralju, bravo care. Ćemo bacimo ovamo vešticu. Oho, vidio, bam! Dobro, priprimit ćemo par udaraca, ali nije strašno, nije tako strašno, nije tako loše. Dobro, nismo primili treći, to je bitno. Grom je on bacio, okej, sad nemaš puno eliksira, ali tako za peku nemaš sigurno. Čekamo da Hog Rider dođe, ako baci one tice, bacimo zep. Kula pada, a ode i njegova nada, a ode i sve što pada mora i da padne, sve što strada mora i da stradne. Opa, vidi peku, boh te, vidi što je bacio sad peku, sad moramo dobro se branimo, moramo dobro da se organizujemo. Ovdje će biti malo zeznuto se odbranimo, ali vidjet ćemo, probat ćemo, Inferno Taver hitno moramo da dobijemo. Ovo mu je dobar log, ovo mu je brutalan log. Ćemo baciti Inferno Taver, ajmo Taveru. Inferno Taveru, please, ajmo. Ne, nije zepovo, nije odlično, to je super odradio, to je odlično, to je bravo. Ovo će ubiti, ubi ga. Dobre, kakva odbrana, kakva čelična odbrana, kakav čelični gard. Kako samo se brani, kako se, ćeš kulu malo duraš, nećeš, dobro, nema veze. On će ovdje vratno da baca grom, ja verujem da hoće, mislim da mu je to cilj, ali ću zato povući ovaj Inferno Taver mnogo napred ovako, da ga odmah uhvati, kad on baci grom da ne dovati. Ajmo da vidimo, evo ga grom, okej, bacio je, dobro, mi ćemo baciti ovo, opa, dobro, nećeš tako lako se izvući, a ne, nećeš tako lako izvući, ne. Bam, bam, i zep ćemo bacimo, sve da bacimo, samo da ubijemo ohoga, i mislim da ne može više ništa, odustoje, propoje, i thanks, very much, thanks, 13. si level, ali nisi dovoljno dobar ko ja, ja trebam biti master 2, ovo je nepravda velika, ali dobro, bit će bolje, dobili smo ovu pobjedu, ajmo da otvorimo još nešto. Ovo sam završio onaj 2-2 challenge, tako ćemo vidjeti šta se dobija tu, dobija se zlato, može zlato, raskal si, dobija se archeri, može i archeri, čudi me kako nema archeri za mag, zepizi, i šta je na kraju, x ball, ništa posebno, samo jedan ball. Onda imamo jedan lightning chest koji smo dobili, to je neki pišljivi 600 zlata, pa neki smrdljivi minioni, 3 musketara i misliš da će neka epic karta, ono dođe stvarno epic karta i sa šta menjati, šta uzeti, šta rokati, ne znam ni šta bacati, evo vamo bam, pa goblin hat neki koji će mi goblin hat, pa onda bam, flying mašina, ajde kontam, ajde možda ne, mega minion istoma koji će mi to, ajmo ponovo bam, tombstone koji će mi ovo sranjenje, imaš jedan strike, zveknut ćemo u isto to, dobit ćemo goblina duvaljku, nema neke velike radosti, nema neke velike sreće, ali dobro. Ajmo ponovo na još jednu partiju, jedna nam pobjeda eventualno treba za Challenger 3 ponovo da ostvarimo taj malo kao jači draft chest, a onda push do mastera, ja se nadam mastera 2. Da li ovdje da napadamo jako žestoko ili malo igrat ćemo pasivno, malo bandita ćemo skroz iz ovako baciti, ima šta će onda radi. Hoće reagovati ili neće, dobro, aha, hoće reagovat će, ovaj put ne možeš da baciš strele, ne, sad će moja dva prijatelja najbolja, bandit i royal duh, da čiste ovo, dok Inferno Taver brani kulu. I sad pazi, on mora da reaguje, on mora nešto baci, on mora sad da se brani, jer branjen je srž odbrane. Aha, ovo neću uhvatiti hoga, bravo majstore, bravo, bam, bandit ide, ovo ide, ide to, bandit se dešuje, neće, duh ode nevidljiv, hog neće udariti, loće, bam, bacimo sad ovo. Bacimo ovu vamo vešticu, ajmo vešticu, polako, ovaj će se bakćiti malo ovaj skeletonima, odlično, ovo može ima prodor neki kao, da proba da prođe, ajde da probamo, evo ih ovde, okej, mi ćemo odmah ovo baciti ovako duboko, jer nema potrebe da čekamo, nema potrebe da stojimo, mi smo jaki, mi smo snažni, mi smo opasni, odvažni, Hog je može neke štete napravi, ovde u veliki counter za Hoga. Vidjet ćemo šta će dalje se dogodi, ovdje bi volao da bacim njih čim okrenem da puca, sad bi bacio bandita vamo, okej, sad ćemo pretrpjeti malo štete jer ovi skeletini su zli, gnusni, odvratni,
Ga boli, boli će mi praviti štetu, nemoj boli. Boli, boli, to me boli, nemoj, napravim velike štete, jel ovo kraj, jel ovo gotovo? Sam izgubio, jel me nadmudrio? Ja ne znam sad šta se dešava, vam ovaj udara, nije mi jasno, ovaj boli mi pravi velike probleme. Probat ćemo nego se odbranimo i ne znam kako. Morat ćemo da bacimo ove ovde vamo mala govna, verovatno će mi baciti poizene. Ako mi baci dva poizena neće baš biti dobro za mene. Evo ga, duh, hajmo možda jednom raketom i hog riderom. Moramo se odbranimo i sledeći, ne sve da čekam poizen, ako napravi sledeći kombo, gotov sam, ili ima neki spell, mislim da nema. Boli me, ovaj nervira jako, jao, ovo sam popušio, nisam mogao ništa, ima bolje karte. Nisam mogao ništa ovde, bar ja mislim, nisam mogao da reketiram ovog bolija, da sam njega mogao da reketiram, razvalio bih ga, ali pošto nisam, ništa ne mogu tu da uradim. Mogu da se menjam, da dam bolija za ovo. Imam da otvorim i War Chest! Od posljednjeg klanskog otvaranja i on mi je donio legendarnu karticu, vidimo što sam dobio 8000 zlata, ni malo loše, Giant Snowball, isto ni malo loše, neki tamo raskalsi, isto dobro, Tesla, može uvek Tesla prođe, Royal Recruits i sad su malo jači, volio bi da ih zaigram, Rage može, Barbaru Buretu, njih malo ima, moglo bi još bolje bude, Tomb Tower, Bomb Tower i na kraju legendarna Lumberjack, jao što mi ne da duha, brate, eto ako neko treba Lumberjack nek se javi, rado ću da vam dam da vam poklonim. Na kraju mi nudi ponovo neki special offer, ovaj čak nije ni loš, tu je da zlata legendarna kartica, mada je skupo i dalje, ne vredi, da daju još neke gemove, možda bi se isplatilo ovako, teško, teško, boga mi, teško. To je to za ovaj klip, ako vam se svidjelo ostavite like, lupite komentar i pišite ako želite da pričamo o novom decembarskom update-u koji donosi milijardu novih stvari u Clash Royale. Ako ga i dalje igrate, ako ga ne igrate, stiže uskoro Brawl Stars video, igra izlazi 10. decembra, bit će hit, bit će totalni haos, vidimo se.